There's a valley in Spain called Jarama. It's a place that we all know so well. It is there that we gave of our manhood, and so many of our brave comrades fell. Ja sam se majci javio iz Pariza i kasnije na prvi dan kad smo stigli u Španiju napisao sam pismo. Šta ste napisali? Objasnio sam joj zašto idem u Španiju. L'Espagne, en 1931, avait chassé la monarchie, avait installé la République. Et quand, dans les élections légales, en 1936, la majorité des voix allait au gouvernement du Front populaire, celui-ci s'appliquait à réaliser un programme gouvernemental pour lequel il avait acquis la grande majorité de la nation. C'est pourquoi, le 18 juillet 1936, un coup d'État organisé par des généraux cherche à renverser la jeune République. L'insurrection commence avec le soulèvement des troupes du Maroc espagnol, commandées par le général Franco, ainsi que celle des garnisons des grandes villes d'Espagne. Seules la marine et la garde civile restent fidèles au gouvernement du Front populaire. L'Espagne se déchire politiquement et géographiquement. Les conservateurs, les monarchistes, l'Église, l'armée et les phalangistes partent en croisade contre les forces de coalition du Front populaire. Celui-ci n'a qu'une ressource, armer le peuple. La guerre civile a commencé, elle durera 3 ans. Alte Kameraden auf dem Wegesrad, alte Freundschaft, felsenfest und treu. 36. godina, to je period u europskoj istoriji kada je osovina Berlin, Rin, to je Hitler i Mussolini u punom poletu, u pokušaju da osvoji nove zemlje i da postane svetska sila prvog reda. Tu se pojavila borba za Špansku republiku. Ta je bila napadnuta iznutra od fašističkih generala koji se pobunili protiv nje i za sve snage u Evropi, reakcionarne i napredne, sudbina te republike je bila presudna stvar. Za njih da je obore, da republiku obore, a za napredne snage da ju spase. Komunistička partija Jugoslavije dala je parolu spasavati Špansku republiku, to je stvar nas sviju. Tu parolu su slušali pre svega mladi ljudi, univerzitetska omladina i druga omladina, radnički sindikati i tako dalje. Pa su evo hiljade mladih ljudi i iz naše zemlje i iz mnogih drugih zemalja pohrlili u Španiju i tako su stvorene međunarodne brigade u pomoć i kao sastavni deo republikanske armije u zaštitu Španske republike. Porque los madrileños, mamita mía, que bien te guardan, que bien te guardan. Madrid, que bien resistes, Madrid, que bien resistes, Madrid, que bien resistes, mamita mía, los bombardeos, de las bombas se ríen, de las bombas se ríen, de las bombas se ríen, mamita mía, los madrileños, los madrileños. Svi vozovi koji su prolazili prema Francuskoj u to vreme u Njemačkoj bili kontrolisani.
U jednom momentu, tamo u kupeu gdje smo mi bili, u vagonu, prolaze i sad pregledaju pasoše i tako dalje. I jedan od tih policajaca, kaže, ovo miriše na španske dobrovoljce. Znate, to je jedan od tih policajaca, rekao, i sve smo se bojali da će nas zadržati tamo, jer se to dešavalo. Ne mogu da zadrže skroz, nego za ispitivanje i tako dalje, znate. Jer tu je sila vladala te velike zemlje u ono vreme, kao i danas ako hoćete. Sila sve rešava i kakva demokratija nema veze. Sjećam se i sada ispraćaja na Beogradskoj željezničkoj stanici. Mi smo došli i putovali smo kolektivnim pasošom, svi smo stigli na vreme i odjednom se pojavila jedna velika grupa, oko neko 100 studenata i studentkinja na samom peronu da nas isprate. Jer se već tada znalo da neko od nas odlazi u Španiju, ali niko nije znao ko. Odjednom kad je voz krenuo i mašina zasvirala, skinuli su drugarice crvene marame, sve su imale oko vrata i mahli su tim marama, sve dok voz nije zamakao. Više se nije vidio sa stanice. Mi smo iz Pariza krenuli, tako reći, isti dan kad smo istigli. Svega jednu noć smo spavali tamo. Nismo htjeli da razgledamo Pariz, žurili smo da stignemo u Španiju. I od Perpinjana smo išli autobusom i prešli granicu legalno, jer u ono vreme vlada Narodnog fronta je bez daljnjega puštala da se ide u Španiju. Tek kasnije, kad je nastupila zabrana Komisija za nemešanje, onda su granice bile zatvorene i naši su dobrovoljci morali ići ilegalno preko Pirineja. Kad smo posle 13 sati hoda noću u zoru stigli na špansku stranu i ugledali španske vojnike, odjednom je neko, ne znam ko, pokrenuo, počelo da se peva Internacionala. I to je, bilo je bar 20-ak raznih nacionalnosti, na 20-ak jezika istovremeno pevana, ali tako skladno kao da je hor koji je vežbao. To je tog trenutka me obuzelo neko čudno osjećanje, a kasnije sam se stalno vraćao na to. Zaista veliki izraz jedinstva, nekog solidarnosti i tako dalje. Došli smo u centar gdje se formirala 15. brigada internacionalna bataljon Dimitrov. A komandant te brigade je bio naš Jugoslaven Vladimir Čopić. Komandant našeg bataljona je bio Grebenarov, Bugarin. Komesar bataljona je bio naš Jugoslaven Furman. Mi smo zamišljali da ćemo dolazeći tamo biti 1-2 mjeseca na vojnoj nekoj vežbi pa da se pripremimo. Jer nijedan od nas koji smo došli, formirali smo tu četu studentsku koju je Veljko Vlahović kasnije hteo da snimi o njoj film, ali nije stigao. U toj studentskoj četi je bilo nas 20 studenata iz Praga i jedini je bio jedan drug, Mirko Horvat, koji je još i danas živ, naš pukovnik, koji je služio vojsku i on je bio naš komandir.
Ta grupa studenata bila je u bataljonu Georgij Dimitrov. U Georgij Dimitrov bili su uglavnom ovi balkanski narodi. Bila i Čekoslovaka. Tako da ta je bila takozvana 15. brigada koja se smatrala slavenskom brigadom. Sjećam se da smo 12. februara došavši nešto više iznad Morate, de Tahunje, počeli napad oko 10 časova ujutru po putu koji smo trebali da branimo, put Madrid-Valencija. Borbe su počele odavde i nastupali smo prvog dana 12. februara, terali smo ih sve do same reke Tahunje, koja se nalazila u dolini. Tu kada smo ih saterali dole u samu reku, naišle su italijanske tanketke, a mi nismo imali ništa sem pušaka i nešto malo metaka. Tu je moja jedinica, francuski bataljon, uz bataljone Dombrovski, Telman i Edgar André, došle u posljednji čas. Mi smo imali zadatak da štitimo prolaz preko francuskog mosta. Kroz taj prolaz najavio je Franco da će ući u Madrid. To se nije ostvarilo. Poginulo je mnogo i naših drugova iz interbrigada, a njih 10 puta više. Tu nedaleko od ovog fakulteta medicine nalazila se zgrada poljoprivredni fakultet. Mi smo ušli u noći u tu zgradu kada smo primetili da okolo nas počela je palba.
To su frankisti opkolili tu zgradu. Mi smo na one prozore postavili mitraleze i puške i čekali 2 dana i 2 noći dok smo dobili izvana pojačanje. Tu je bilo ranjenih u glavu, lekara nismo imali. To je bilo najteže što je bilo, što ne možeš drugu pomoći. Ovdje se nalazimo pred Madridom u poznatom i čuvenom Casa del Campo. Kroz ovaj Casa del Campo su došli fašisti 6. novembra i ovdje niže na reci Manzanares preko mostova Toledo i Segovija pokušali da uđu u Madrid. 6., 7., 8. novembar su čuveni sa otporom koji je dao madridski narod, koji je čitav ustanak digao u borbu za odbranu Madrida. Tu su 8. novembra malo dalje ovamo na francuskom mostu stupili u bitku i internacionalne brigade. Nisu uspjeli, bitka je trajala od 6. do 20. novembra i tu kako su se izgradile linije fronta pored reke Manzanares i ovo malo nazad u Ciudad Universitaria gdje se borilo kuću za kuću, gdje su u jednoj kući bili fašisti, u drugoj kući bili interbrigadisti i republikanci ostali, to je tako bitka ostala i učvršćene su bili frontovi do kraja rata. U toj prvoj borbi koja je trajala 10-ak dana, taj bataljon Dimitrov je ušao u borbu sa 680 boraca. Kad smo se skupili posle te borbe i odbranili smo taj put ulaska u Madrid, ne samo nego i ostale međunarodne brigade, skupili smo se tu 140 preživjeli. Ne
smo mi tu nastupali sa bataljonom Dimitrov, tu su bili Francuzi i Englezi, odnosno Amerikanci i Nemci. Tu su se iskopali rovovi koji su išli sve do Madrida i tako je ostala ta pozicija gdje smo se mi uklopili jedne u druge na 80-100 metara daljine po rovovima i po rovovima se moglo tačno ići 35 km do Madrida i završavalo se u Madridu. I nikada nisu oni uspjeli da osvoje. Ti rovovi i ta pozicija su pali kad je pala cijela republika. Rumbara rumbara rumbam bam, c'est la grande armée de l'Èbre. Rumbara rumbara rumbam bam. Una noche Rio pasó, ay Carmela, y passe l'Èbre la nuit, ay Carmela, y las tropas invasoras, rumbara rumbara rumbam bam, et aux troupes étrangères, rumbara rumbara rumbam bam. Buena paliza les dio, ay Carmela, elle inflige la défaite, ay Carmela, el furor de los traidores. Que la lucha que en estos momentos sostiene el pueblo español es la lucha por la paz, es la lucha por la libertad, es la lucha por la democracia. Drugovi iz internacionalnih brigada, politički i državni razlozi, dobrobit ove iste stvari za koju ste vi velikodušno ponudili svoju krv, vraćaju jedne svojim domovima, a druge gone u emigraciju. Odlazite ponosno. Vi ste istorija, vi ste legenda. Nećemo vas zaboraviti. Danas nam odlazite. Mnogi, na hiljade njih ostaju. Ostaju oni kojima je pokrov španska zemlja i uspomena prožeta dubokim osjećanjem svih Španaca. Nećemo vas zaboraviti. I kada procvetale grančice mira budu upletene u venac pobede, vratite nam se. Vratite se među nas. Tu ćete naći domovinu svi vi koji je nemate. Naći ćete prijatelje svi vi koji ste lišeni prijateljstva. Svi vi naći ćete ljubav i zahvalnost čitavog španskog naroda. Deberemos resistir, ay Carmela, deberemos resistir, ay Carmela. Contrasaco es muy rabioso, rumbara rumbara rumbam bam. Aux attaques les plus dures, rumbara rumbara rumbam bam. Deberemos resistir, ay Carmela, nous avons su résister, ay Carmela, pero igual que combatimos, rumbara rumbara rumbam bam, y como una su combattre, rumbara rumbara rumbam bam, prometemos resistir, ay Carmela, nous serons